Srbi izloženi torturi u Kurtijevim zatvorima. Vučić popustio pred Sjedinjenim američkim državama, Evropskom unijom i Kurtijem. Amerikanac savjetuje vladu oko Rusije i Kosova. Ruska drama, ali ko je bio scenarista? Vučević poručuje, preko progona našeg naroda nećemo proći. Ovo su neke od naslova koji su se našli na naslovnim stranama današnjih dnevnih novina. Njih prelistavamo i komentarišemo u društvu političkog analitičara Đorđa Vukadinovića, inače urednika Nove srpske političke misli. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dobro jutro. Da se osvrnemo prvo na ovu temu o kojoj sam razgovarala sa koleginicom sa severa Kosova, o toj odluci da kosovski policajci ipak budu pušteni uprkos svim onim tvrdnjama predsjednika Srbije. Kako razumete ovaj potez kao neki rezultat pritisaka sa strane ili želje za zaista sprovođenje deeskalacije? Pa naravno da je to rezultat pritisaka. I to ozbiljnog pritiska i ozbiljnog popuštanja. Malo manje uvijeno rečeno reći o još jednoj kapitulaciji Aleksandra Vučića na tom kosovskom frontu, odnosno na toj temi Kosova i Metohije, i to jednoj, kao što rekao, hunizu. E sad, ono što jeste malo stice okolosti, a malo, ja mislim, i plana, nekog plana, to je da sva ta popuštanja, porazi, kapitulacije, neuspesi, što planirani, što neplanirani, dešavaju se iz ugla Beograda, iz gleda prosječno neke gledalce koji sede u, ne znam, centralnoj Srbiji ili Beogradu, dešavaju se ne djeluju dovoljno dramatično. Iz ugla ljudi koji žive tamo, videli smo iz ovog vašeg prethodnog priloga, stvar jeste vrlo dramatična. I oni se svakodnevno suočavaju sa tom dramatičnošću. Ali naravno, u ostatku Srbije se to prati negde sa pola pažnje, negde i sa manje od toga, pogotovo što postoje druge teme i lokalne i ove svetske, koje odlače pažnju i fokus. Dakle, hoću da kažem, porazi, popuštenja koji su nesumnjivi Aleksandra Vučića, što planirani, što neplanirani, upakovani su ili čak nisu ne toliko više ni upakovani, dosta su oni ogoljeni, ali ne djeluju traumatično ili ne djeluju dovoljno traumatično na ostatak ili na većinu građana Srbije i zato on uspeva da ih provuče relativno, ne baš neopačeno, ali ne izazive onakvu reakciju kako bi, recimo, možda mogli da izazovu. Ali da je reč o popuštanju, kapitulaciji jeste, i to direktno pod pritiskom Zapada, ali posebno gorak ukus u ustima ostaje što to se principira kao popuštanje zapravo Kurtiju, Rami. A da li možemo isto da očekujemo? Da li mislite da Kurti nema iste pritiske? I da li mislite da možemo da očekujemo iste poteze iz Prištine? Pa, pazite, to su dva pitanja. Ja mislim da on ima slične, nema iste, ali ima slične pritiske. Mislite blaže? Da, ja mislim da su blaže, očigledno su blaži. I on se, ili se on bolje sa njima nosi, a verovatno i jedno i drugo. Dakle, ne valja u tome što iz različitih razloga pritisak na Beograd, kogod sede u Beogradu, je jači neuporedivo sa pritiskom, kada ga uopšte ima, prema Prištini. Pritiska prema Prištini skoro da nije ni bilo. Ima ga u poslednje vreme, glavnom tu ide na Kurtija, lično. On se sa tim s jedne strane relativno dobro nosi. S druge strane, to su ipak pritisci koji meni malo, iako tu ima ljutnje, ja ne mislim da je to glumac, pošto mi je obično idemo iz krajnosti u krajnost. Pa onda, otprilike, čas jedan dan mislimo, gotovo je sad Amerika podržava Srbe, mediji to podržavaju tu sliku, onda prorežimski analitičari također stvaraju da bi manifestovali i potvrdili uspešnost politike, kao navodnu uspešnost politike Beograda, odnosno Aleksandra Vučića, onda posebno potenciraju, ja sam sedao i gledao i sedao nekako u tim studijima gde je ta euforija i to očekivanje kako je sad se menja odnos Amerike. To i sam gospodin Vučić kaže, u ostalom, nemamo mi sretman kakav smo imali. Ali kad pogledaš dela, a ne reči, onda vi vidite da u suštini to i dalje isto. Pritisak je tu, postoje blagi ukori, nekada verbalno malo jači, ali to me podsjeća zaista na ljutnju, ne znam, roditelja prema majki ili eventualno oca prema neposlušnom detetu. To je otprilike ono što ide prema Kurtiju. Dakle, malo grdnje, ponekada malo čvrga ili ga povuku za zulufe i to je otprilike to. Ali tolerancija. Ali maksimalna tolerancija, ne kažem baš ljubav. Jedan očinski odnos tu postoji. Na kraju krajeva i nezavisno Kosovo, takozvano nezavisno Kosovo je njihovo čedo. E sad, Kurti nije baš najumiljenije dete, kako bih rekao, u tom dvorištu prištinskom, ali svejedno. Dakle, drugo što je on pokazao da je spreman i da ode sa vlasti.
Tako da je on malo istekao i tu vrstu kredibiliteta ili nekoga to nervira, nekoga to fascinira, govorim međunarodnoj zajednici, ali on prolazi. A Srbija, odnosno Beograd, odnosno Vučić, mora stalno konkretnim i sa većim ustupcima da se bori i za ovo malo konstruktivnosti ili malo blagonaklonosti koju dobijamo u nekoj usputnoj izjavi. A najčešće to svede, pozivamo obe strane. Da. Hajde da se osvrnemo na sve ono što se u subotu dešavalo u Rusiji, ali o čemu su govorili juče i Vladimir Putin i Prigožin. Pre nego što nastavimo razgovor, da poslušamo šta je predsednik Rusije Vladimir Putin rekao u tom svom prvom obraćanju u naciji posle oružane pobune grupe Wagner, Evgenija Prigožina. Zahvaljujem onim vojnicima i komandantima Wagner grupe koji su doneli jednu ispravnu odluku. Nisu se okrenuli bratoubilačkom krvoproliću, stali su na poslednjoj liniji. Danas imate priliku da nastavite da služite Rusiji tako što ćete sklopiti ugovor sa Ministarstvom odbrane ili drugih agencija za sprovođenje zakona, ili da se vratite svojoj porodici i prijateljima. Kogod želi može da ode u Belorusiju. Obećanje koje sam dao biće ispunjeno. Kako razumete sve ono što je Putin juče saopštio Rusima? Očekivano, posle te dramatizacije koja je bila tokom vikenda, dakle, sada ide deeskalacija, a sad se prebiraju čaure i sad su analize koje su šta dobio, izgubio, koji je izašao jači, koji je izašao slabiji. Svejedno, to su bila neočekivane scene za čitavu svetsku javnost, pretpostavljam, pogotovo za rusku, ali ja to doživljavam kao neku vrstu čira koji je pukao ili koji je morao da pukne. I sad glavna tema je sad dalje... Šta je doprinelo formiranju tog čira? I mnogo faktora, ali mislim ćemo evo relativno lako malo raščivijati. Dakle, zašto mislim da je Putin potencijalno ne u boljoj situaciji, nego da ima priliku sada da se ponovo presabere i da povučeš neke poteze. Dakle, ovo nije kraj. Kraj ove krize vidljive koja se slika, koja deluje dramatično i koja ide u prvim sekundama ili minutama svetskih vesti. Ali mislim da će ta kriza u ruskom političkom vrhu trajati još neko vreme. Ali je pozicija Putina, ja mislim, jača sada. Odnosno, ona nego što je bila pre par dana ili pre desetak dana ili dve nedelje. Dakle, ono što jeste bilo dramatično, ali nije, kažem, ispunjavao centralne sekunde i minute dnevnika širom sveta, to je jedna zaista neobična činjenica, čak i za ove malo ruske ili krajem slovenske, malo haotične političke prilike, da vi u sred rata, sukoba, intervencije, kako god to zvali, imate tri ili četiri vojne komande koje se međusobno prepucavaju, polemišu, svađaju i optužuju uzajemno. Dakle, imali ste Prigožina i Wagner, imali ste Čečene, Kadirova i njegovu formaciju, i imali ste dosta složen odnos unutar samog vrha generalštaba, između Ministarstva odbrane i generalštaba. Tako da, to je ta i duže vreme neobična, nenormalna situacija koja je realno postojala i sad se to, kako rekao, raščišćava. Niko nije očekivao će se raščišćavati kroz, kažem, te dramatične trenutke i scene, ali da je bilo potpuno neobičajno da otprilike 6 meseci samo Wagner vodi rat, kao, ili tako to deluje u medijima, naravno su porastali apetiti njegovog šefa Prigožina. Da li u svemu ovome vidite rast apetita Evgenija Prigožina i u stvari kako razumete njegove reči? On se takođe sinoć prvi put oglasio i kaže da njihov cilj nije bio sklanjanje Putinove vlade, već da su njegovi ljudi krenuli u Moskve da tražu odgovore onih lidera koje je krivio za greške u ratu u Ukrajini. Ko je bio meta? I da li je ovo sada malo onako vraćanje u rikvec Prigožina kad je shvatio da nije uspeo u namer? To je veliki rikvec, ali je činjenica da, bar u izjavama Prigožinovim, sve vreme nije Putin bio meta, nego je Šojgu meta. Ja mislim da je Šojgu, možda ne samo Šojgu, možda i način generalštaba Gerasimov, možda još su neki ljudi iz vrha, što političkog, a naročito vojnog, jesu meta. I ono što je vrlo važno, mislim, da bismo razumeli situaciju, Prigožin prvo, ajde da budemo realni i pušteni. Ne deluje kao neko ko može da umaršira u Moskvu i na, ne znam, rukama građana ili pa čak i vojnika, vojske, preuzme vlast u Kremlju. Ako je neko to je maštao, to je bila... Ali imao je podršku. To je druga stvar. Dakle, ovako,
to on svakako nije taj čovjek. Da ne idemo u tu biografiju. Naravno, nekad istorijski trenuci znaju da iznedre tako neke živopisne likove, ali pa se to zredko uspeva čak i u, ne znam, nekim banana republikama već posljednje vreme ili u Africi. Takva vrsta puča, takva vrsta državnog udara prosto nije realna, makoliko Rusija bila uzdrmana i ovim ratom, sukobima i očinom neslugom u vrhu. Ali, on, znači, on to nije mogao. I mislim da je toga bio i on svestan, iako sam mu rekao, prasli apetit. Ono, međutim, što ste vi u pravu i što ja takođe mislim, da su i neki drugi analitičari iz Rusije i sveta takođe to ukazuju. Njegove reči, njegova kritika na račun vojnog vrha, birokratije, nesposobnosti ili kako on to kvalifikuje, i to pokazanih slabosti tokom ove operacije, imaju plodno tle. Dakle, on sam lično zaista nije mogao, nije to samo taktika. Mislite, ima osnova za te primedbe? Ja mislim da ima, ali sve jedno sad, da li ja, šta vi i ja mislimo? Mislim da je dobar deo ruske javnosti, mislim da su njegove primedbe imale nekog osnova. Ali to je jedna stvar dok on kritikuje vojni vrh Šojgua, birokratiju, korupciju i tako dalje. Ako se, ili kad je prepoznato da je to puč, iako je sam Putin rekao je to pobuna i on nije, tu su važne terminološke stvari, ali svejedno, kada su vi prepoznali da je to nešto što miriše na neki marš na Moskvu, tako ga je on krstio, onda su svi povukli. Mnogi koji su tapšali Prigožina po ramenu, a sigurno ih je bilo mnogo, su negde nestali i tako da je on shvatio da nema izlaza. Jasno je koji tu izgubio, izgubio je Prigožin. Da li je Rusija nešto dobila? Ali Šojgu dobio. To je odlično pitanje. Prvo, to ne znamo, vidjet ćemo narednih dana. Privremeno jeste. Najžešći kritičar Šojgua i tog vojnog vrha je negde otišao, tako, otišao i bukvalno i fizički iz epicentra i formacija će biti ili delom će biti reformirana ta formacija, delom će biti priključeni redovnim jedinicama vojske kao neke specijalne trupe. Dakle, u tom smislu Šojgu je dobio privremeno, ja mislim na to nezadovoljstvo, a opet je Šojgu i metafora, on je figura, ali istovremeno i simbol. Dakle, on nije slučajno bio izabran kao centralna meta Prigožinovih kritika. Dakle, postoji duže vreme u ruskoj javnosti ozbiljno nezadovoljstvo time kako rat se vodi, kako izgleda rezultatima, očekivanjima i tako dalje. I onda nekako fokus ide naravno na ono koje je tu glavno komandujući u vojnom smislu, to jeste Šojgu. Iza njega je samo Putin. Tako da mislim da ne bi se kladio, mada nije zgodno menjati čelne igrače, i to jeste takođe neka potvrda slabosti u sred bitke ili u sred utakmice ili u sred rata, ali mislim da ne bih rekao da je pozicija Šojgua i vojnog vrha jača sada posle Prigožina nego što je bila. Da, ne možemo dakle ovo da tumačimo ovaj potez, da se Putin opredelio za Šojgua, a ne za Prigožina. Da, tako to deluje, stvarno i legitimno je tako reći. Ali ono što takođe kažu analitičari... Ako jeste, nisam siguran da mu je to baš najmudriji potez, jer rekao bih moje neke procene... Da, moje neke procene i informacije kazuju da, kao što rekao, ponavljam i naglašam, sam Prigožin nije imao šanse, ni da je više ljudi učestvovalo u tom maršu, a nije, ipak je to bilo mnogo manje i to je bilo više ovako za publiku i za slikanje. Znao i on da ne može da umaršira i da, ne znam, se preuzme vlast u Moskvi, ali to je više bio okidač, to je više bio, Prigožin je rekao, više simbol slabosti nego što je sam taj njegov marš bio opasnost po Moskvu. Putin je sad dobio priliku da pokaže da drži stvari u svojim rukama. Da li je, izvinite, moram da vas prekinem, zato što su interesantne analize objavljene naravno u zapadnim medijima, zanimljiv opis vladavine, pa kažu da u stvari Putin neguje taj raskol između, da je negovao taj raskol između Šojgua i Prigožina i da je na taj način u stvari kontrolisao. To svaki vlada radi, mislim, na ovaj ili onaj način. Mislite da svaki ili ovi koji su nama poznali? Pa dobro, većina to radi uz istoriju, pa i ovi današnji koji su više ili manje demokratski ili poludemokratski upakovani, postiču često ta i crvenja među saradnicima, da bi oni radili to i kod nas, uzeli bude rečeno, po nekoj karikaturnom obliku, to radi i Aleksandar Vučić sa svojim saradnicima. Pa sećamo se beskrajnog rata i polemike između Zorane Mihajlović i Vulina, recimo, koja ispunjavala stranice novina kad nije bilo drugih političkih tema ili kad kao Bajagi, nije bilo drugih političkih tema i događaja. Dakle, radi to bukvalno se svuda, ali postoji trenutak kada se to okrene protiv tog majstora koji misli da vuče konce. Dakle, sigurno vuče konce, sigurno mi do nekada odgovaraju. Jel u subotu moglo da se obio glavu? Ne samo u subotu. Ja mislim da to još uvek nije, znači, ta stvar u tom smislu završena. Dakle, Putin je se izašao kao glavu. Šta mislite da predstoji sada? Pa ja mislim da se predstoji neko rečišćavanje u vojnom vrhu, jer način na koji kaže, to je moj skromni sud, ne, uopšte ne tvrdim se onda u pravu, teško je biti u pravu i kad se samo bavimo našom domaćom politikom, pa vidimo koliko tu ima faktora, igrača, uticaja i tako dalje, kamoli kad pričamo o policiji jedne
velike svetske sile, imperije, makar i u krizi. Dakle, mislim da tu će biti ozbiljnog raščišćavanja. Kažem, Putin je dobio šansu zapravo da povrati taj konce, preuzme konce u svoje ruke, ali važno, ali posle ovoga, vjerojatno i pre ovoga, ali posle ovoga definitivno neće više biti amortizera, zaštitnog omotača ili jastuka zaštitnog i meta svakog i meta nezadovoljstva zbog svakog budućeg eventualnog neuspeha, bilo ratnog, bilo političkog, bilo ekonomskog, ići direktno na njegovu adresu. Dakle, on je nešto dobio vreme i kao što je ruska vojska dobila tim Prigožinovim akcijama, Vagnerovim akcijama, dobila priliku za neku reorganizaciju, predah, vidjet ćemo sve šta će uraditi. Dobili smo nekoliko meseci na prilike da se... Da, ono što Putin najavljuje, to je priključenje Vagnerovaca ruskoj vojsi. To će se dogoditi ostatak, nešto će možda otići zajedno sa Prigožinom, nešto će se demobilisati, nešto će priključiti regularnim informacijama. Ali ja govorim nešto drugo. Dakle, sada će Putin biti još direktnije izložen odgovornosti za sve ono što eventualno dobro ili loše se desi i na frontu i u politici ruskoj. Naravno da je on i sada bio na taj način istorijen, ali imao tu mogućnost da igra ili na različite saradnike ili na neka njihova trvenja i ostalo. Dakle, kako rekao, Prigožin jeste izgubio, ali Šojgu nije pobedio, ako mogu tako da kažem. Da. E sada, koju ulogu zauzima u toj subotnjoj drami Lukašenko, uloga Lukašenka u zaustavljanju Prigožinovog marša na naslovnoj strani politike? Pa kažu da je ostvario veliku propagandnu pobedu u subotu, uspeo da nagovori Prigožina da sa svojima do zuba naoružanim plaćenicima napravi iznenadi na levo krug. Da li su ovo zaista zasluge Lukašenka? Vidite li tu njegovu moć ili iza svega također stoji Putin? Ja se slažem sa ovim komentatorom, izveštajem koji ste sad pročitali, politika beše. Dakle, da je Lukašenko sigurno profitirao politički, medijski, marketinški. Šta je bilo u pozadini? Jasno je da to nije moglo bez Putina ili njegovog odobrenja, ali je makar i simbolički, ali ja bih rekao ipak više od simbolički, kje uloga je tu bila uloga beloruskog predsjednika. Dakle, Lukašenko je tu nekako porastao, stekao neke poene medijske, političke propagande, ali je, pošto je tu vest koja ne ide na naslovne strane, ali to je da je pre toga sa Prigožinom da je razgovarali su, ne znam, neki drugi ljudi iz Putinove administracije, pa su sa Lukašenkom razgovarali, pa tek onda su se, pa i onda Putin razgovarao sa Lukašenkom, tako da to je sve vreme, nije to Lukašenko sad nešto samo inicijativno uradio, ali je to dosta elegantno rešenje, mislim, kad su već upali u tu, ajde da budemo realni, blamantnu situaciju u kojoj su upali i te scene, ma koliko je to dopingovano, vidite računa, tu je bila medijskog spina i te kako, mislim, kad ješ na marš na bilo koji grad, mislim, a ne na Moskvu, oni idu transporterima, znači transporteri preuze tenkovi, su ti tenkovi gazili ulicama. Od početka je bilo jasno Prigožinu da on, kažem, ne može da umaršira u Moskvu, to je očigledno računa na neke druge, kažem, neku pomoć i da bude okidač možda za neku čistku u vojnom vrhu, ili da čak možda je postali su i te sumnje da je u nekom dilu sa Putinom, ali to je sad Putin razveo onim svojim obraćenjem gde je direktno to imenovo kao izdaju i kao nožu leđa, ali Lukašenko je, ajde kažemo, profitirao i ojačao svoju poziciju donekle i unutar... U odnosu na koga je ojačao poziciju? Pa na Putina, ali i na Zapad. I na Zapad i da se negde sada ponovo vratio kao kandidat za neke, ako bude nekih pregovora, pre ili posle će ih morati biti. Znači, on se sada negde ponovo lansirao kao kandidat, možda li da li za domaćina ili barem za učesnika ili posrednika u nekim budućim pregovorima koji će pre ili posle morati biti. Da, evo, portparol Kremlja Dmitrij Peskov je odgovorio na pitanje, verovatno ćete me pitati zašto je Lukašenko, činjenica da poznaje Prigožina lično dugo, oko 20 godina, i to je bio njegov lični predlog koji je dogovoren sa predsjednikom Putinom. Zahvalni smo predsjedniku Belorusije na ovom potezu i na ovim naporima. Svi su zahvalni. A na stranu što sad postoji te spekulacije da je otprilike posledica ovoga, ja ne mislim da je to bio cilj, daleko od toga, to je sad previše učitavanje kao neki genijalnosti koje ja znam da nema uopšte u svetskim poslovima i u politici, ali kao da otprilike sad se je Prigožin bio 1000 km od Kijeva, a sad će doći na par stotina kilometara, stotina kilometara od Kijeva kada dođe u Belorusiju, ali nije to više onaj Prigožin
kao neprikosnoveni lider Wagnera, niti je taj Wagner, iako se u nekom obliku i po nekim drugim imenom pojavi u Belorusiji, niti je to onaj Wagner iz perioda ove ofanzive ili ove kampanje oko Bakhmuta. Tako da... Dobro, možemo da zaključimo da je sve ovo što se dešavalo u subotu stvari oslabilo sve, i Prigožina i Putina. I sad je samo pitanje ko će se... Rekao i Prigožina, i zapravo i Šojgua, i Putina posredno, ali sad se vraćamo priču o Čiru ili Bubulici. Neki način to je bio Čir koji je morao da pukne i kad je već to postojalo, a postojalo je, zašto je to postojalo? Pa trebala je neka efikasna jedinica da se, kažem, ruska vojska koliko toliko presebere, reorganizuje i vidi u samom vrhu, ono da vide šta će i kako će ročinost, po mom sudu, ispolja gledano, da i sad tu bilo dosta konfuzije i kontuzije posle onog povlačenja koje se desilo prošle jeseni. Tako da su je dobilo u vremenu i Putin i vojska su dobili nešto u vremenu, kako će iskoristiti to vreme, to ćemo da vidimo. Da su svi izgubili? Pa izgubili su oni koji se nadali da će... Izgubili su oni koji su očekivali puč, stvarno puč u Moskvi. I oni su također razočarani, mislim, i na zapadu, u Kijevu, pre svega. Da, malo pre ste rekli, bilo je to blamantno za Rusiju. Blamantno za Putina na unutrašnjem planu. Ali za mene, moram priznati, bilo blamantnije ono što smo imali pre toga. Znači, ono situacija da ima četiri lidera, Kadirova, ne znam, Prigožina, Šojgua, Gerasimova i još neke koje smo preskočili, prepucavaju, svađaju, optužuju za izdaju, korupciju i tako dalje. Tako da se to moralo preseći. Sad, naravno, bilo je za sve bolje da to nije bilo ovako dramatično, osim za filmske ekipe, za TV studije, za vesti. Za vesti je to bilo bogom dana. BBC, CNN imali su breaking news, odnosno udarne. Ali ovdje ću kažem, neke velike promjene ili uticaja na sam rat, pa onda je bilo vesti gotovo, je Rusija propala, Rusija raspala se, mir je blizu. Ali zar nije ovo pokazalo, da Putin nije nedodirljiv, da zar ovo nije pokazalo da je i njegov režim fragilan i da može... Ali ja to znam, vi ste u pravu, ali ja to znam, svako normalan to zna. Druga je stvar... Ali zar nije njegova želja u stvari da pokaže u stvari... Sve suprotno jeste. Ali ja mislim da je po Putina lično i po vlasti, rusku i stabilnost te vlasti, blamantnija i problematičnija situacija je ti 15-16 meseci rata. Šta je to drugo nego rat? Ma kako god oni zvali. Znači, 15-16 meseci rata, gde posle prva dva meseca praktično nikakvog napretka nemate, sem ovog Bakhmuta koji je Prigožinova zasluga, odnosno Wagnerova, barem polja gledano, da je to mnogo problematičnija činjenica od ovog pomalo ipak operetskog puča, ipak malo prenaduvanog puča sa Prigožinom i sa tim maršom. Taj marš na Moskvu je meni od početka bio karikatur, ali je bilo jasno da on ima neki drugi cilj. Tako da jeste to, naravno, pogledajte ove ranjivosti, svakako, ali ne u tom smislu što je marširao Prigožin na Moskvu, jer, kažem, to nije baš bilo tako kao što je delovalo u medijima, nego prosto zbog toga što se moglo dogoditi to što se dogodilo, što se naključavi što ima 43 velika sila koja pretenduje na status velike svetske sile, a Rusija to jeste, da se na taj način muči u jednom ratu koji je ratnom sukobu, gde se to mučenje može različito krstiti i farbati i maskirati, što mnogi moji prijatelji koji to podržavaju i koriste te razne retoričke i verbalne figure, ali činjenica je da ne uspeva u onim svojim proklamovanim ciljevima. U najboljem slučaju se ta stvar prolongira, a na kraju krajeva, pazite, mi sad analiziramo domete, ne mi, naravno, nismo stručnjaci za to i nema ambiciju to da budem, domete ukrajinske ofanzive ili kontraofanzive, pa sad kažu mnogi ne uspeva, nerealno je i tako dalje. Svejedno, ali ruske nije ni bilo, ruske zimske nije ni bilo ofanzive. Tako da, to je možda veći problem i za Putina i za Rusiju od ovog, kažem, pomalo operetskog puča koji će biti zaboravljen za 5 dana. Da, hajde da se osvrnemo i na neke domaće teme. Dom svoje anđele. Da, pogledaj, dom svoje anđele. Jutro uoči Vidovdana, ali prema oceni predsjednika još uvek nije vreme za formiranje pokreta. I sad se mnogi pitaju zbog čega je predsjednik Srbije donao tu odluku. Sutra je rekao da će biti samo izdat proglas, a onda tek od jeseni će biti formiranje. I evo za danas mnogi analitičari tvrde da možda zbog činjenice da nisu se usaglasili sa SPS-om, da je to razlog zašto se prolongira, ukoliko uzmemo u obzir, evo kako kaže... Ja sam jedan od tih mnogih analitičara, pošto je moja
sad ću vas pitati, ukoliko sve to uzmemo, ukoliko uzmemo u obzir i smenu ministra Baste kao španska serija, to piše novine Nova, dakle, menja ga Siniša Mali do izbora novog ministra. Ministar Tončev je negodovo zbog toga jer to mesto pripada SPS-u. Da li postoje neke razmirice na relaciji koalicijonih partnera, pa je to dovelo do prolongiranja ili su neki drugi faktori uticali? Ima više faktora. Ovaj odnos sa SPS-om je samo jedan. Ja nisam pročitao, pogledao sam samo na osnovne strane. Nisam pogledao unutrašnjost novina i tih vesti, tako da ne znam šta kažu te druge kolege, ali za mene tu ima barem dva, najmanje dva, možda i tri razloga za ovo prolongiranje. Jedan je koji meni je vrlo bitan, a vidim da nije samo meni palo na pamet, da to nije do kraja sa SPS-om definisano, bez obzira što će SPS... Jel vidite da se SPS čuva od toga? Da li primećujete u SPS-ovom ponašanju da i dalje mere? Da, ja primećujem. Mislim da se posle ovog naših razgovora, i ne samo naših, nego i komentara iz novina, ja mislim da će nas danas poklopiti i demantovati, navodno demantovati, da zavisati barem dve, tri izjave, što Dačića, što od njegovih saradnika, da će reći da su odnosi nikad bolji i da oni samo jedva čekaju da uđe u taj pokret. Evo vidjet ćete. Kažem, pogotovo ako još nekom studiju bude sličnog razgovora. Dakle, ja mislim da se, ajde, premišljaju malo o SPS-u, ne toliko oko toga da li pristupiti ili ne, verujem da će morati, nego pod kojim uslovima, koja je forma, modus, koliko autonomije, kako bi rečeno da će biti više od autonomije, manje od nezavisnosti. A zašto mislite da su podozrili u SPS-u? Zbog protesta, zbog krize na Kosovu? Pa vidite, to su sve dodatni razlozi, ali mislim da su pre svega podozrili, bojim se da su oni pokazali do sada da nisu previše u tom smislu baš osetljivi na ta principijal, iako će oni to takođe u to umotavati, na ta neka krucijalna politička pitanja, to sve što ste naveli bi bile legitimne teme ili za kočenje ili ako veruju to za uskakanje u taj voz narodnog pokreta za narod, državu i već kako beše. Ali mislim da oni prosto računaju koliko će imati, da li će biti ugrožena autonomija stranačka, jer oni na tome insistiraju, toga im je stalo. Da li će nestati njihova vidljivost, da li će biti dovoljna vidljivost obezbeđena nekoj listi koja se zove pokret za ne znam šta, Aleksandar Vučić. Tako da, ja mislim, to njima razvoj, to je njihovo kočenje. Ali da ne pređem, da ne zaborim ovo drugo, po meni važnije stvari, dakle, ta vrsta uzdržanosti ili dileme, a i bolje reći dileme i preispitivanja, kod SPS-a postoji mesecima, od kad je ta ideja lansirana, bilo je jasno da oni tu malo koče. Ili barem se premišljaju. Kažem, vrlo blago da ne bi slučajno neko posumnjao da oni nisu dovoljno oduševljeni. Zato vam kažem, ponovno naglašavam da će nas danas koliko sutra demantovati nekim izjavama neki čelnici SPS-a. Ali, postoji druga stvar koja je vratno i važnija. To je više bila ideja, zapravo, nikad do kraja razrađen plan. Delo je kao da se pravi materijalna nova politička organizacija. A onda zapravo, što ja mislim da je bliže istini, zapravo jedan predizborni savez, jedna predizborna koalicija, samo se, kao što i uvek ono vodi stalno kampanju, pa se onda malo ranije ide sa tom objavom te predizborne koalicije. Ja mislim da to više na to liči nego pravljanje nekog eventualno socijalističkog saveza, ono što stariji gledalci se sećaju. Dakle, pošto to je meni nagoveštaj i neki način najava da izbori neće baš tako brzo, jer ako je to, kao što ja verujem da jeste predizborna koalicija, onda ako odlaže za jesen, to znači da teško da izbori mogu biti bar ne početkom jeseni kao što je najavljeno. Znači u najboljem slučaju to znači da izbori neće pre kraja jeseni ili pre kraja godine. Zašto? Da li zbog raspoloženja glasača? Čisto da se osvrnemo na istraživanje i na rejtinge. Marko Uljarević iz Ipsosa između ostalog rekao da se rejting ličnosti predsjednika Aleksandra Vučića nije promenio, kao i da i dalje uživa najveće poverenje građana. Kada SNS u pitanju, to je stranka koja je prisutna na svim izborima, koja ima jednog lidera bez obzira na to što on nije predsjednik stranke u ovom trenutku. Dobro, ja bih volio da je kolega Ljarević rekao neke brojke malo za promenu. Imate li vi brojke s obzirom na to da pravite istraživanja? Imam, posljednji su s početka maja i sad bukvalno imam neke iz početka juna, ali sad je već i sve kasno. Šta početak juna pokazuje, s obzirom na to da su od tog trenutka počeli, dakle, cijel maj su protesti i tragedije? Mi smo uhvatili početak protesta, mi smo već uhvatili, u stvari, tragediju smo zahvatili svojim majskim, delimično i sam početak protesta. I detektovan je bio pad tada, znači početkom maja detektovan pad SNS, ali taj pad je, kako rekao, dosta blag, ali dosta kontinuiran. U stvari, vrlo kontinuiran i stalan, a
bio je blag. E sad, oni koji se nadali i očekivali da će to da se neko survavanje, to biće razočarani. Znači, negde SNS je tamo gde je bio otprilike na tom početkom tog maja, ali on je tada bio, da kažemo, 6-7% slabiji nego što je bio na izborima. A setimo se, Aleksandar Vučić je bio ogorčen parlamentarnim rezultatom parlamentarnih izbora. Dakle, reći to da je Aleksandar Vučić dominantna politička figura u zemlji, pa znamo. Mislim, ne trebam istraživanje za to, da njegov rejting najveći znamo, da je SNS prvi znamo. Ali je bitno to da indikativno da ne izlaze, ne samo spomenuti kolega, nego drugi ne izlaze sa konkretnim brojkama, nego kažu, oni imaju u zbiru SNS, SPS, vlast, sada već sabiraju SPS-ove procente. Znači, oni su već napravili manevar da bi se ublažio efekat čega? Efekat pada SNS ispod 40%. Znači, to je nesumnjivo. Možemo da raspravljamo, ne ovde sada, nego u nekom malo širem krugu i nekom poluokruglom stolu, o tome koliki je taj pad, zašto je pad i ostalo. Ali taj pad svakako je ispod 40%. Po nama sada, kao što rekao, ponavljam, negdje mi je 36-37%, možda se čak mrvicu i malo i oporavio, ali to je oko 37%. To je katastrofa, to je za svaku stranku lidera izvanredan rezultat, ali je katastrofa. I to bez SPS-a. Bez SPS-a, to je SNS. E sad, ali oni, pošto je to njima šokantno i blamantno, da se vratim na tom izrazu, za gospodina Vučića da to bude ispod 40, zato oni i analitičari, i istraživači, i mediji odmah dodaju rejting SPS-a da kažu pa to je opet, oni kažu 55%. Nije to 55%, 55% je bilo na izborima pre koliko meseci u prošlom aprilu, 3. aprila. Sada je to naravno ispod 50% zbir. A gospodin Vučić voli da on sam bude, ne govorimo o ličnosti, govorimo o stranci, ide preko 50%. Što znači, u ovom trenutku, kada bi sutra bili izbori, to je poenta iza koje stojim, o detalju možemo raspravljamo, SNS i SPS u zbiru su bi bili jako blizu pobede, ali taj procenat je ispod 50%. Znači, SNS i SPS u zbiru svakako nisu na 55%, tu su bili pre godinu ili pre 14-15 meseci, ali bi verovatno dobili izbore. Verovatno, ne kažem verovatno. Govorimo o ovakvim uslovima, u boljim uslovima, ili kroz 3 meseca ili kroz 6 meseci, sve govori u to da bismo mogli, govori u pravcu toga da bismo mogli imati konačno jedne relativno, i ne samo relativno, neizvesne parlamentarne izbore. Govorimo o parlamentarnim izborima. Kada reč o lokalu, tu ima neprijatnih stvari po SNS, ima stvari gde su dominantni, gradova gde su vrlo dominantni, ali ima ozbiljnih gradova gde im je rejting vrlo, vrlo niži čak od ovog republičkog rejtinga, jer mnogi lokalni čelnici SNS, lideri i predsjednici opština, imaju rejting koji je znatno slabiji, plus često posvađani, podcepani. Zato mislim, završam time, da se SNS i gospodinu Vučiću ne ide na izbore, da je on više pretio i zveckao tim izborima i Aninom ostavkom i tako dalje, više da bi malo bacio neku kosku i jabuku razdora među opoziciju, što mu je možda delom i uspelo, nego što stvarno čezne za tim septembarskim izborima na kojima će potući protivnik. Hvala vam mnogo, gospodine Vukadinoviću, što ste govorili za Probudi se.